Mog gosta Jasminu Stojković upoznali smo na jednom od beogradskih sajmova i gde smo gledali ove prelepe rukotvorine pravljene od posebnog murano stakla. Jasmina, osim toga što je priznata i poznata umetnica u ovoj oblasti i društveno angažovana i aktivna, pa je rešila i uspela da napravi jednu društveno korisnu akciju od koje će, nadamo se, imati koristi i dobrobiti mladi ljudi u našem gradu, a i šire. Šta je to, Jasmina? Pa evo, učestvovala sam sa udruženjem Naša deca na konkursu grada Beograda, odnosno sekretarijata za sport i omladinu, pri čemu se dodeljuju izvesna sredstva kao pomoć organizovanju radionica. Pošto ja radim to što radim, nadam se dobro, ja sam ponudila svoje sposobnosti gradu, da kažem, da obučim što veći broj mladih da naprave nešto slično kao ja. Osim toga što će se zabaviti, upoznati nove ljude, eto, imaće i nešto korisno, poneće sa sobom sve ono što su napravili, a pre toga će biti jedna izložba. E sad, znači, mi smo sredstva dobili i to plasiramo u materijal, znači u samu organizaciju cele priče. Pozivam sve mlade Beograda, srednjoškolce i studente da se odazovu, da kažemo, pozivu. Mi ćemo dostaviti plakati i obaveštenje svim školama na teritoriji grada i fakultetima, znači da se odazovu na mail i na telefon koji će biti na plakatu, da dođu, da se druže sa nama i da nauče da naprave svoj prvi vitraž. Nudim tri tehnike, kako to može, svako će izabrati ono što mu se sviđa ili može da bude i na sve tri radionice, da kažem, radimo slikani vitraž, radimo klasičan vitraž i radimo ono što ja najviše volim, a to je fuzioni vitraž, gde ćemo malo da seckamo staklo, pa ćemo da bojimo, pa ćemo da kombinujemo, na kraju stavimo u peć i iznesemo jedan drugačiji vitraž. I dobijemo to? Naprimer. Ti vitraži, kako se to zove, to služi samo kao ukras ili može da bude ukras, mislim, bižuterija? Ne, naravno. Ovo je najjednostavnija forma vitraža, evo recimo ova, ili sad da napravimo jednu kombinaciju. Evo ovo, ovo je možda najilustrativnije. Ovako? Evo ovo, da. O čemu se ovde radi? Uzeli smo jedno staklo, isekli ga u obliku elipse, obradili, onda smo izabrali četiri boje, znači crnu, belu, sivu i crvenu i ukombinovali u neki, da kažem, u neku formu koja je željena. Potom smo ubacili nešto malo metala i zatvorili istom takvom elipsom bezbojnom. Eto, to je jedan vitraž, najjednostavniji. Ali, htio sam da pitam, ja sam vidio neke vaše radove i kao zidne ukrase, kao... Upravo sad hoću da proširim tu priču. Na isti način se rade i krupni komadi, neovisno o tome da li će to biti vitraž na zidu, da li će biti deo plafona zatvoren pa prosvetljen. Logo neke firme, na primjer. Logo firme, naravno, to je vrlo bitno napomenuti za preduzeća, za velike firme, da možemo da im odradimo, osim loga, kompletan kancelarijski, da kažemo, set za poklone, za prezentacije i tako. Potom, znači, možemo da radimo upotrebne predmete za kafiće, recimo šankove, može deo zida da se zatvori pa da se prosvetli, tanjire raznorazne, vazne, lampe, rasvetlja. I to će mladi ljudi moći da nauče sve na radionicama? Krenut ćemo od najjednostavnijih. Ko hoće da širi svoju priču i stiče nova znanja, naravno to će moći u dogovoru sa mnom. Čuli smo da je to vrlo cenjen zanat u inostranstvu i da ljudi vole tako nešto i da je to cenjeno pošto je tamo ručni rad. Nažalost, samo u inostranstvu. Ovde se svi pomalo bavimo ručnim radom, pa da kažemo, to nam negde dođe normalno. A u inostranstvu se ovakve stvari jako plaćaju i jako cene. Svaka veština koju vi imate lično je tamo nešto što je na velikoj ceni. Gde će se održavati radionice? Imamo
da kažem, mi smo zamislili da to bude u mesnoj zajednici Mirjevo. Ukoliko bude veliki broj prijavljenih, naravno mi ćemo to deliti u grupe i postoji kao ideja parobrod, ali još smo u pregovorima, možda Dom kulture Vukarađić, znači još uvijek smo u pregovorima, zato to ne preciziramo. Što našu emisiju gledaju i gledaoci iz cele Srbije, Republike Srpske, ostatka Bosne i Hercegovine. Postoji li mogućnost da se za ovako nešto prijave i mladi ljudi, pa i stariji i van Beograda? U okviru projekta samo ako su srednjoškolci i studenti u gradu, znači u Beogradu. Mislim, postoje i zajednice, znači druge opštine da traže da se naprave ovakve radionice, to je takođe moguće. Zašto da ne? Zašto da ne? To će biti. Biće mi zadovoljstvo. Ja volim i da pričam i da pokazujem to što radim, jer mislim da je to jedna jako lepa priča i lepa zabava za ljude da tu svoju kreativnost koju nose, svako od nas je nosi, pretoče u nešto fino. Postoji samo još jedan dodatak. Čuli smo da je ovo jedna stvar koju izuzetno lepo prihvataju i mladi sa posebnim potrebama. Naravno, naravno. Šta radite? U okviru projekta uključena je kompletna populacija dece u tom, da kažem, uzrastu. Ali svi smo pomalo slabi na njih. I gledamo da napravimo uvijek projekte koji njima pomažu. Upravo ću pokazati slike na staklu koje ćemo raditi. Znači, u okviru samog projekta radimo slikani vitraž, radimo fuzioni i radimo pravi. Deca sa posebnim potrebama će biti uključena pre svega u slikani vitraž. I vidim da već smo napravili neke probice, jedva čekaju da to krene i jako se radujem tome, pošto vidim da će biti jako lepih dela. Vrlo važna stvar, znači moram da napomenem da nam je mnogo pomogao grad Beograd, Sekretarijat za sport i omladinu svojim sredstvima koji su nam, da kažem, dali i omogućili da ove projekte napravimo. Hvala, Jasmina. Hvala vama.